dobro veče, počinju aktuelnosti. Ja sam Jelena Radulović. 410. dan je rata u Ukrajini. Nastavljaju se žestoke borbe na frontu. I dok Belorusija proverava borbenu gotovost, Kijev jača odbranu duž granice sa ovom zemljom. O situaciji na frontu, ali i najnovijim dešavanjima vezanim za Kijevsko-Pečarsku lavru i svim ostalim događajima vezanim za sukob u Ukrajini i večera sa našim gostima za par minuta. Почему ты читаешь молитву? Чтобы она нам помогла в мире, чтобы был мир. Дети здесь наши, мы здесь выросли и начали. За что убили моего ребенка? Укутайте Донбасс мой в тишину. Укройте мирным небом, словно пледом. Пусть отдохнет он, вопреки всем бедам. Пусть станет детский плач ему Зажгите в храмах тысячи свечей, за всех в подвалах стывших до рассвета, за претерпевших скорби без ответа, за деток, ставших ангелами света, и не проклявших нас и палачей. Сожгите в храмах тысячи свечей, всем нам нести память и вину, сквозь слезы, пустоту, дым и пожарищ, сквозь кладбище, где каждый холм товарищ. Сквозь боль, руины, шрамы, черный скалищ. За тех, кто не прорвался сквозь войну, всем нам нести и память, и вину. Укутайте Донбасс мой в тишину, укройте мирным небом, словно пледом, пусть отдохнет он, вопреки всем бедам. Videli smo sad na početku emisije možda odgovor ili delimični odgovor na pitanje zašto su Rusi počeli sa ovom specijalnom operacijom i ono pitanje mora li se oružjem boriti za mir. Pričat ćemo i o tome tokom emisije. Večeras u našoj u aktuelnostima Radojka Tmušić, pisac, dobroveče. Dobroveče. Saša Borović, analitičar, dobroveče. Dobroveče. I profesor dr. Uroš Žuvanković, dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što ste u aktuelnostima. Videli smo zaista potresne scene sad na početku aktuelnosti i nama se nešto
strašno isto dešavalo 99. godine. Na početku ove emisije pogledat ćemo jedan prilog. Inače, na današnji dan počela bitka za Košare, herojstvo naših vojnika koje nikada ne smemo da zaboravimo. Da pogledamo te priloge pa ćemo i o tome malo govoriti. Kosovo. Ali Kosovo nije njihovo. Kosovo je srpsko. To je srpsko, znači mnogo više i od nekog političara, i od mene lično, i od vas, i od bilo koga. Znači, to je nešto u biti srpstva. Znači, to nije to ničije da oni daju nešto ili da neko može da potpiše. Što ga ja ne bi potpisao sad za 2-3 miliona evra? Što? Zašto? A ko sam ja da ja to potpišem? Mislim, ne razumem kako neko može da priča o tome neko će da da nešto što nije njegovo. To nije njegovo, to nije fizičko nešto što može. To je u biti srpstva, Kosovo. To je bit. Tako bi ja to sebi opisao, a vama preneo da bi shvatite. Evo, čuli smo u ovom drugom klipu kako je o Kosmetu govorio Boredica Paštrika. Inače, bitka za Košare trajala je 67 dana i odnela je 108 života srpskih heroja. Gledamo sada naredni prilog. Dančić govori o Kosovu, pa ćemo i mi razgovarati ovde u studiju. Znate šta, ja sam rođen na Kosovu, u Prizrenu, prvom srpskom glavnom gradu iz 13. i 14. veka. Kao što znate, na Kosovu je bila prva srpska država. Kao što znate, na Kosovu je sedište Srpske pravoslavne crkve, Patrijaršija. 1990. godine u Prizrenu je živelo 10.000 Srba. Danas ih živi 23. U Prištini je 1990. godine živelo 40.000 Srba. Danas ih živi stotinak. Pa kakav je to genocid kada nas, koji smo kao vršili genocid, ima manje ili nas nema nigde u odnosu na one kojih sad ima 10 puta više nego u to vreme. Vi treba da shvatite da oni koji su došli do Beča sa islamskom zastavom su prešli preko Kosova boreći se sa Srbima i islamizirali Kosovo i naselili Albance. To je radi istorijske istine. Bombardovanje Srbije je izvršeno nelegalno bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Toliko o međunarodnom pravu. Nažalost, i od kada radimo ovu emisiju, ali i uvek kada govorimo i o Kosmetu i o politici prema Srbiji po tom pitanju, ne možemo da ne spomenemo i dvostruke aršine i neke standarde koji se očigledno ne poštuju uvek kako treba. Ako se danas sećamo i svih junaka koji su poginuli u bici za Košare, možemo li napraviti neku paralelu sa ovim dešavanjima danas u Ukrajini i onome što se nama dešavalo 99. je na Saveznu Republiku Jugoslaviju i pre svega na Srbiju izvršena agresija zločinačke, zlikovačke NATO alijanse, suprotno, naravno, međunarodnom pravu, suprotno povelji Ujedinjenih nacija, suprotno naporima tadašnje vlasti i predsjednika Slobodana Miloševića da se pronađe mirno rešenje koje bi bilo prihvatljivo. Dakle, NATO je tada gazio međunarodno pravo, ubijajući naše ljude, ubijajući civile, ubijajući policajce, ubijajući vojnike. Evo, vi ste rekli broj vojnika koji su stradali u bici na Košaru. To je zaista bila jedna epopeja, jedna bitka koja treba večno da se pamti u okviru
u okviru naše savremene istorije. Kako je NATO tada prekršio međunarodno pravo, on ga tako krši i danas, primenjujući dvostruke aršine. I oni jednostavno, zapravo oni ne primenjuju dvostruke aršine, oni primenjuju jedno jedino načelo, a to je pravo je u rukama jačeg. Oni misle da su najjači. Sada se međutim pokazuje da NATO nije najjači i da ima ko da mu se suprotstavi. Ministar spoljnih poslova Ruske federacije je danas, to sam pročitao u vestima, upravo izjavio da je cilj ove operacije da se spreči dominacija Sjedinjenih američkih država i NATO pakta. I zato sam ja još davno rekao da su dešavanja u Ukrajini zapravo oslobodilački rat tamošnjih ruskih stanovnika i rusofonih stanovnika nad kojima je od 2014. aktivno, a i pre toga relativno aktivno, pokušano da se sprovede etničko čišćenje, nasilje, možemo da govorimo tu i da ima elemenata genocida i tako dalje. Da, kada govorimo o vezama Srba i Rusa, često se ti odnosi analiziraju iz nekog ekonomskog ugla, iz političkog, istorijskog, a da li možemo i kroz ovu prizmu da posmatramo sve patnje naših naroda, možda naročito u savremenoj istoriji koja je se zadesila? Patnja naših naroda proizilazi iz Vatikana. Danas sam očekivao od pape da će osuditi hapšenje u Kijevsko-Pečarskoj lavri, da će sklanjanje vernika odatle, da će osuditi i tražiti da se verski objekti vrate. Očekivao sam od pape da će reći za džamiju Al-Aqsa, gde tuku ljude, bacuju šok bombe koji se mole Allahu i Bogu, da će to osuditi. Papa je danas vrlo skromno rekao da on poziva na mir u svetu. To je isti papa s te funkcije u vreme 40. godine, 1940. godine, molio Evropsku zajednicu, tadašnje evropske države, da se Hitleru pomogne finansijski. A ovaj papa je to sad isto uradio za Ukrajinu. Povezanosti između svega ovoga i tekako su stradanja. Stradanja koje nisu samo 99. nego i 93. i 95. i prognanim Srbima iz Hrvatske i ubijane deca i u Bosni i Hercegovini, a pogotovo na Kosovo i Metohiji. Kosovo i Metohija nikada ne može biti ničija osim srpska. A pošto stalno mi spočitavaju iz određenih medija kako ćemo mi to rešiti, pitanje jednog dana, evo da je Kosovo i Metohija sad srpska, šta biste vi radili s Albancima? Pa ja kažem uvek da bi se ugledao zaista na evropske zemlje kakva je Bugarska, koja je svoj problem rešila sa Tursima na jedan specifičan način. Ili bi se možda ugledao na Albance i albansku zemlju, gde je 45.000 Srba bilo, a sad ih ima svega više od 2.000. Ili bi se ugledao na Poljsku, koja je sa nemačkim manjinama, dakle, na jedne takve ugledne evropske zemlje bi se ugledao i na isti način sproveo to do samog kraja. Da li ćemo mi kao generacija doživeti slobodu Kosova i Metohije? Mislim da hoćemo i da je ona vrlo blizu. Ta sloboda zavisi od naše ruske braće, od onoga za što se oni bore, za prave vrednosti. Nema ovde sukoba između Ukrajine i Rusije. Ovde ima bratoubilačkog rata koji svi aplaudiraju sa strane. Imamo 300 spaljenih pravoslavnih hramova. Imamo 700 crkava katoličkih koje ni jedna nije srušena, pipnuta nije, ali su dograđene oko 150. Imamo istu situaciju na Kosovu i Metohiji gde su isto srušeni i spaljeni hramovi. Imamo danas hapšenje Srba na Kosovu i Metohiji, imamo juče i imat ćemo ih i dalje. Znate šta? Ne bi da budem nekako, da kažem, patetičan u ovoj priči i da kažem da nisam optimista. Jesam optimista sam i samo bih poručio da Srbe sve što više razvlačite na tom krstu, oni će pre da vaskrsnu. I to je ono što je poruka.
Možda Srbi ćute i možda gutaju i možda ne smeju, ali ne verujem da ne smeju, smeju. Ali nije moment i nije trenutak. Jer na tlu naše zemlje, planete, 45 ratova se vodi trenutno. Preko 1.700.000 ubijenih godišnje imamo u tim ratovima za koje mi ne znamo da postoje. A pričamo samo u Ukrajini. I to je najveća tuga, realno, da u tom našem neznanju realno mi stradamo. Ali zahvaljujući ovakvim emisijama, zahvaljujući mnogo dobrim i pametnim ljudima koji umeju da govore, koji imaju hrabrosti da kažu, ljudi su obavešteni. Evo imamo jednu da iskoristimo priliku emisiju Vikendom Telemaster Svet, koji upravo i prati sva dešavanja, ona se emituje uvek posle aktuelnosti. Moram da kažem da je odlična emisija. I da je ona zapravo kao nastavak ove aktuelnosti i mnogi misle da kad se aktuelnosti završi da je kraj, ali nije, nek pogledaju. Nek pogledaju, ja sam se iznenadio. I večer će biti interesantne teme. E sada, nastavit ćemo samo da pogledamo Ukrajinci, znači pored dejstava na frontu, vode i bitka za Kijevsko-Pečarsku lavru. U narednom prilogu jedan dečak Luka veoma emotivno priča o svemu što se dešava i na koji način on to doživljava. Luka, чу ти плачеш, дитино? А що для тебе означає собор? Ну, якби ти зараз говорив з президентом, що б ти йому сказав? Сказав би, що це наша святиня. Тут розігнав всіх. Тут моя панька йому це бюджет. Тут ломиться у храм. Що це наша святиня? Ми її віддамо в храм. I postoje novi pritisci na svetinje. Prilikom zauzimanja hrama Kanonske ukrajinske pravoslavne crkve u Kijevskoj oblasti preminuo je jedan od napadača. To je saopštio Savez pravoslavnih novinara. Da pogledamo te kadrove i onda nastavimo. Помилуй нас грешных, Господи, Ісусе Христе. О, Богу, ви були присутні при тому, як померла людина. Що ви бачили? Що можете сказати? Що там коїлося у селі Липовець Карлицького району? Бачив, що у батюшки Андрія Мироновського зривалися. Стояв я в стороні, там, і бачив, як хрест вирвали і кинули хрест прямо на землю. А хто провокував? Хто це? Хто винуватий всі події, як ви вважаєте? Я так думаю, ці, що хотіли все це забрати. Як вони там, що там? Не факт того, що хрест кинули на землю сюди, під ноги людям своїм. Я його взяв, цей хрест, і після того людина упала і погано стало, і в кінці вона померла. Спаси, Господи. Evo, videli smo i ove kadrove, kao što smo čuli od očevidaca. Dvojica lokalnih zvaničnika su organizovala tako zauzimanje upad hrama u Lipovecu. Tokom sukoba jedan od njih je oteo krst od sveštenika, bacio ga na zemlju, nakon čega mu je pozilo i ubrzo nakon toga je preminuo. Zaista strašne scene ovih dana, naročito ako uzmemo u obzir da su mnoge i snimljene, pa možemo to i da vidimo kako izgleda, nam dolaze iz Ukrajine. A to je, možemo reći da je to za nas već viđeno, jer kad su rušili hramove na Kosovu i Metohiji, bili smo svedoci zločina, ne samo prema zgradama, nego prema ljudima, prema svetinjama, bez imalo zazora, bez imalo straha. I ono što se danas dešava u Ukrajini sa hramovima, sa lavrom, sa najstarijom lavrom, znači koja je simbol svetinja nad svetinjama ruskim, ona je još jedan pokazatelj da Rusi moraju fizički da zauzmu te krajeve i da vrate svoje svetinje. To ne može biti predmet nikakvog ni dogovora, ni ugovora i tako dalje. A ja bih uz vaše odobrenje samo par reči o košarama da kažem.
gledala sam te mlade ljude sad na snimku i uopšte i pre i razmišljam. Ja sam dugo radila u prosveti, znam kako izgleda četvrti razred gimnazije, ta mladost, taj. Ne mogu hladnokrvno o tome ni da pričam. I zamislite, 108 mladih ljudi je pobijeno, poginulo. A gde je njihovih 300 dece? Gde je njihovih 900 unučadi, praunučadi? Da idemo tako dalje i dalje. Njihova pokošena mladost, to je strašno. Mi to ne smemo zaboraviti. Ja sam upravo u ovoj emisiji čula predlog gospodina Milovana Bajagića da se ponovo vrati zvanje narodnog heroja. Toliki junaci, toliki heroji. Neko je, nije ni bitno ko rekao, pa to je već bilo, ali to su bili narodni heroji Jugoslavije. Znači, ovo neka bude narodni heroj Srbije. Te ljude treba zabeležiti, odlikovati i nikako se ne sme zaboraviti. Što se tiče Kosova i Metohije... Evo, Novi Sad je, čisto kažemo, danas dobio novu ulicu, heroji sa Košara, da kažemo... Novi Sad je uvek prednjači po dobru, mogu reći. Da. Zbilja je tako i zbilja što se tiče kulture, istorijskih spomenika, istorijskih obeležja, događaja, datuma i tako dalje. Novi Sad zbilja prednjači, ima sjajnu upravu i pokrajina također. E sada, da kažem još za... Što se tiče tog obeležavanja, znači to je nama neophodno. To moraju biti ljudi za ugled. Oni moraju ući u udžbenike, oni moraju ući u istoriju, oni moraju... Znači, to se ne sme tako ostaviti. A dugo vremena nismo ni znali za njih. Ja u Novom Sadu, upravo u Kulturnom centru, promoviše se knjiga o Košarama. Došla sam da slušam i kaže, kada je došao vaš sugrađanin, onda nam je tek svanulo, Aljoša, moj učenik. A ja nisam ništa znala, na primjer, eto, koliko mi nismo bili obavešteni. Zato, evo, ja se pridružujem tom apelu Milovana Bajagića da krene odavde ta neka inicijativa, da se vrati, da se uvede zvanje narodnog heroja Srbije. Eto to. Jasno. Evo, gledali smo dešavanje u Kijevsko-Pečarskoj lavri. Sad, da li služba bezbednosti Ukrajine hapsi sveštenike za razmenu za ukrajinske ratne zarobljenike? Не всі громадяни знають, що представники московського патріархата, от вони залюбки міняють на наших військовополонених, і вже неодноразово відбувалися такі події. Вони не були публічними. От, якщо буде процедура відповідним способом справлена, то ми залюбки будемо їх міняти на наших військовополонених, і не тільки того пана, якого ви назвали, а і решту представників ФСБ Російської Федерації, для того, щоб вони їх забирали до себе додому, от, в обмін на наших військовополонених. Čuli smo, znači, prema rečima Danilova, on je ovdje mislio, ali tako, na mitropolita Pavela, da prema tom stavu službe bezbednosti Ukrajine potpuno je legitimno da se sveštene lice menjaju za ratne zarobljenike. Pa oni su zlikovci. Znate, tako su nacisti hapsili patrijarha Gavrila Dožića za vreme Drugog svjetskog rata. Dakle, u postupcima sadašnjih ukrajinskih vlasti u odnosu na sveštenike Ukrajinske pravoslavne crkve Moskovskog patrijarhata i nacista u odnosu na arhijereje Srpske pravoslavne crkve tokom Drugog svjetskog rata, ne postoji nikakva razlika. Nikak. I to je nešto što je nedopustivo. Dakle, ja zaista se zgražavam i u najvećoj mogućoj meri mogu da osudim i to orgijanje po hramovima Ruske pravoslavne crkve, odnosno Ukrajinske pravoslavne crkve Moskovskog patrijarhata na području Ukrajine, jeli? I hapšenje i teror nad njihovim sveštenicima. To su samo radili nacisti za vreme Drugog svjetskog rata, to je radio Enver Hoxha u Albaniji. To su ovi albanski zlikovci, teroristi, radili na Kosovu kada su rušili naše hramove. Ali mislim, to je nešto što je anticivilizacijski čin. I što bi svaki slobodouman čovek i slobodno misleći čovek, bez obzira da li je religiozan ili nije religiozan, to da ostavimo po strani. I ako je religiozan, bez obzira kojoj konfesiji da pripada, apsolutno morao da osudi. To je stvarno nešto što u 21. veku ne sme da se dešava. I ako mi date, samo dozvolite još jednu rečenicu, ja hoću da podržim koleginicu Tmušić sa ovom idejom da se da zvanje
narodnog heroja, da se ponovo uvede orden narodnog heroja, narodnog heroja Srbije, u redu je, i da se sa svom svu pažnju država pokloni borcima koji su se borili za slobodu ove zemlje 99. godine, odnosno u svim ratovima koji su vođeni i gde, gde su naši građani učestvovali od 91. zaključno sa 99. godinom. Jasno. Evo samo još na kratko da se vratimo na ovu temu. Inače, Danilov je, ko ne zna, sekretar Saveta bezbednosti nacionalne odbrane Ukrajine. Znači, Aleksej Danilov je, to je zvanični onda stav, da kažemo, ispred tog režima, između ostalog i zahvali onima koji su palili crkve i nasilno proterirali sveštenike i vernike. Moramo samo da napomenemo da su mnogi objekti, neki u stvari objekti i pod zaštitom UNESCO i nema reakcije neke zvanične od međunarodne zajednice za ova dešavanja i u Kijevsko-Pečarskoj lavri, ali očigledno i u ostalim... Nema reakcije. Ja sam rekao malo pre, papa koji je naš, da kažemo, hrišćanski, istom se Hristu molimo i tako dalje, nije imao nikakvu reakciju, ništa, apsolutno nijedno slovo. Čak je 17. marta ili 18. marta podržao Ukrajinu u svemu tome i preporučio 5 miliona katolika koji žive u Ukrajini da podrže napore ukrajinske vojske i tako dalje. Dakle, ovo je vrlo očigledna jedna stvar. Međutim, ja imam jedan dokument ovde, ne znam da li je tu u ovoj emisiji bilo o Kijevsko-Pečarskoj lavri. Dakle, ona je napravljena 1051. godine, napravili su je Rusi. Ruše je Tatari 1362. godine. Obnavljaju Rusi 1470. 1926. bolševici pretvaraju Ukrajinski muzej. 1941. Nemci, okupatori, dozvolili obnovu. 1961. Hruščov Ukrajinice pretvara u muzej. 1988. ponovo ruski manastir. I pazite sad, 2023. teroristička Ukrajina ga otima. I jedan dokument koji sam ja pronašao, koji je zapravo Nikita Mihalkov objavio u epizodi njegovog autorskog programa Besogon, odnosno isterivanje demona, koji kaže ovako: naišao sam na jedno proročanstvo. Napisali su ga monasi Svjatogorske lavre. U njemu se kaže da će ponovo ujedinjenje Rusije desiti tačno 6 meseci, čim jeretici i neistomišljenici zauzmu Kijevsku, Pečarsku i Počajsku lavru. Znate što je zanimljivo? Što je ovo otkriveno 2014. godine. Da. Dakle, ovo je 2014. godine. Dakle, znalo se da će se ovo desiti. 6 meseci od ovog trenutka mi možemo da računamo da Ukrajina više neće postojati, ako su ovo pretkazanje obistini. Ali obistinile su se sva pretkazanja koje su bila u pređašnjem delu. Ne kažem da se bavimo magijama i ne znam ja vidovitim babama, ali ovo su pretkazanja koje su pokazala svaki put tačna do sada. I samo ću vam povezati da napad na Kijevsko-Pečarsku lavru, istovremeno napad na džamiju koja se zove najdalja džamija, Al-Aksa je sinhronizovani napad. A gde je sinhronizovani? Kakve veze imaju ta dva napada na ta dva najveća hrama? Zato što je upravo čečenski vođa Ramazan Kadirov izjavio da za njega Al-Aksa predstavlja poslednji stub odbrane muslimana i da će on braniti životom. Napad i na jednu i na drugu je napad na sedište čečenske vere i pravoslavne ruske vere. I ove dve stvari su kod nas poprilično razdvojene, a apsolutno su iste, isti cionisti to sprovode na isti način. I ovo što je profesor malo pre rekao, dodao bi da su ovo isto radile ustaše, stvarajući Hrvatsku pravoslavnu crkvu u vreme Pavelića i tako dalje. Znači, rukopis je apsolutno isti. I Milo pokušao da uradi stvaranjem Crnogorske pravoslavne crkve i praveći tuču sveštenika, uključujući i šta je epilog? Napad na, epilog je da su na sadašnjeg arhijepiskopa Ionikija. Tako je. Gledamo sada jedan prilog Infoktima gde se navodi jedno zaista užasno otkriće, ukoliko je tačno, da ukrajinski režim deco od 2 do 7 godina odgajaju uslovima, kako se navodi, fabričkih farmi, nakon čega se prodaju kao seksualni robovi.
Russian soldiers are claiming that they've made a hideous discovery inside Ukraine, where they say that children between the ages of 2 and 7 are being raised in factory farm conditions before the attractive ones are sold as sex slaves to elite paedophiles, and those who don't find buyers are carved up like discarded waste as their organs are harvested and sold for use at European and Israeli transplant centres. In video footage from the front lines of the Russo-Ukrainian war, a visibly emotional Russian officer describes children being treated as if they're livestock, piglets or rabbits, by their Ukrainian captors around the town of Izium, where the discovery of a commercial-scale child organ harvesting factory was reported. A group, right? Собирала детей по Изюму, маленьких от 3 до 6 до 7 лет, и привозила именно вот в этот пункт. Там их раздевали на первом этаже, а на втором их раздевали. Как ненужный материал, их просто хоронили там в ямах и никуда не вывозили. И вот эти ребята, они, знаете, говорили, как будто они как будто какую-то скотину звали, поросенка или там кролика, да. Ну, они, да, привозили. Как будто какая-то ферма, понимаете. Вот эта имплантация, да. Забирали органы. Слышал об этом, но не верил. Пока своими глазами не увидишь, не поймешь. А когда увидишь, не простишь. There have previously been more disturbing claims about Ukrainian factory farm children made by Russia. According to the Kremlin, the Kiev regime has been earning hundreds of millions of dollars per year by raising children in degrading factory farm conditions and selling them to the highest bidder on the international market. No questions asked. It is understood that most of the buyers are wealthy paedophiles with elite connections. As these children do not have identities or official papers, they are a paedophile's dream because, in a legal sense, they don't exist. Western media and intelligence arms have been quick to dispel Russian claims about Ukraine's child factory farms as the latest Russian disinformation campaign. Ukrainian and Western press outlets alike seem to have sprung into a fit of CNN-like Trump derangement syndrome circa 2017. There is a whole elite-funded media industry, including fact-checkers, working hard to convince anyone who will listen that any claims out of Russia are fake news. As Putin recently said about the US media, either they don't understand the damage they are doing to their own country, in which case they are simply stupid, or they understand everything, in which case they are dangerous and corrupt. So, which is it? Leave a comment in the comment section below and tell us what you think. Are the mainstream media incredibly stupid, or are they intentionally trying to destroy America? The globalist elite really like to rub our faces in it. Consider the irony of President Vladimir Putin being indicted by the International Criminal Court on charges of abducting children from Ukraine and spiriting them across the border to Russia and safety. Putin has been denouncing the globalist elite's crimes against children for decades now, in particular warning the West that the elites are waging an active campaign to normalize paedophilia. The globalist elites will never forgive Putin for resisting their siren song and rejecting the New World Order. The fact the ICC chose to indict Putin on crimes against children says it all. Given that we know the globalist elite like to mock us, an expression immediately comes to mind: revelation of the method. In his book, Secret Societies and Psychological Warfare, Michael Hoffman explained why the elite like to rub our faces in it. The alchemical principle of the revelation of the method has, as its chief component, a clown-like grinning mockery of the victims as a show of power and macabre arrogance. When this is performed in a veiled manner, accompanied by certain occult signs and symbolic words, and elicits no meaningful response of opposition or resistance from the targets, it is one of the most efficacious techniques of psychological warfare and mind rape. As the globalist elite have gained in influence in recent years, the revelation of the method has become increasingly obvious. While in the past the elite operated in complete secrecy, now they seek to operate in plain sight. In WEF-infiltrated New Zealand, a judge declared that 12-year-old children can consent to sex with adults. You heard me correctly. The case in question featured a 45-year-old man whose defense centered on the claim that his 12-year-old victim wanted it. According to the middle-aged man, the 12-year-old pressured him for sex. New Zealand has fallen, but they're not the only country. Emmanuel Macron was re-elected as president of France in an election widely regarded as suspect. It's perhaps no surprise that he is also one of Klaus Schwab's young global leaders, and France is also normalizing
I ukoliko ovo je istina, onda se pitamo ko su saučesnici u ćutanju o ovim stvarima. Ovo nije ništa novo. Još tokom Drugog svjetskog rata u logoru Salspils su držana deca koja su hvatana po Rusiji i Belorusiji, to je u Litvani, i tamo im je vađena krv za nemačke ranjenike. I držani su dotle dok ne umru. Vađena im je krv dotle dok ne umru. I na graničnim delovima između Belorusije, Rusije i ovih tri baltičkih umirata, kako ih zovu, i danas postoje ukleta mesta gde ljudi nerado dolaze i ništa ne uzgajaju, jer je tu uhvaćeno najviše dece. Pogledajmo, evo sad ovo što gledamo, setimo se kada je bila ova, kako se zove, Viktorija Nuland ili ova Ursula, svi su isti, baš nije važno, razmatrala je sa Zelenskim, to samo ko prati i ukapira o čemu se radi. Razmatrala je kako na novi način raditi sa domovima za decu. Kad ovo vidimo, odmah da se digne kosa na glavi. A dalje da je u samoj Ukrajini, kao što vidimo šta se događa, to je nacizam je na sceni, nacizam. I kažemo zašto sveštenike, to je zločin, to je kršenje prava, kada decu uništavaju, šta reći onda za sveštenike. I treće, recimo, Rockefeller, koliko puta mu je presađivano srce. Nemojte mi samo reći da su čekali da neko pogine u saobraćaju pa da dobije novo srce. Znači, hvataju ljude, uzgajaju ih i onda samo jedna nekcija, uspavaju i doviđenja. Sve najgore i najcrnje o vlasti u Ukrajini. Uznemirujući podaci u ovom prilogu, između ostalog i ta trgovina organima, imali smo mi prilike da dosta slušamo o tome kada je u pitanju žuta kuća na Kosovu i Metohiji. Pa da, to je isto. Mislim, istovetan postupak. Kad je u pitanju žuta kuća, tu se pokazao zaista herojski u dokazivanju istine o žutoj kući Dick Marty, koji je verovatno Archibald Rice 21. veka, dokazujući šta se tu zapravo zbivalo, i verovatno da nije bilo toga, ne bi bilo ni ovih suđenja ovim zlikovcima iz OVK. E sada, šta je novo u Ukrajini? Novo u Ukrajini je da se to radi sistematičnije i organizovanije, nažalost, nego što se radilo u žutoj kući. I to zapravo opet vraća na nacizam. Jedan značajan svetski autor, Zygmunt Bauman, on je objavio knjigu svojevremeno Modernost i holokaust, gde je zapravo objasnio kako je holokaust rezultat racionalizma. Dakle, da se na što efikasniji način pobije što veći broj Jevreja, pa je tako ubijeno 6,5 miliona Jevreja. A ovo je opet rezultat racionalizma, dakle da se na što efikasniji način dođe do rezervnih organa za one ljude koji treba da žive, uzimajući ih o grehote i najstrašnijeg zločina od dece koja se tu odgajaju bukvalno putem, poput nekakvih pilića ili šta ja znam. Mislim, to je nešto što je potpuno nečuveno, i ako je ova vest zbilja istinita, to mora da bude predmet optužbi protiv režima u Kijevu. To onda je zločin ćutanja ukoliko su pojedini mediji informisani o tome, a ne izveštavaju na pravi način. Evo, Putin je prokomentarisao i je rekao ili ne razumiju štetu koje nanose sobstvenoj zemlji, misleći verovatno i na ukrajinske medije. U tom slučaju su jednostavno ili glupi ili razumeju sve, u tom slučaju su opasni i korumpirani. Znači, ukazao je to i na taj način na
koji neizveštavanje, ukoliko se ovoj navodi tačnim, utiče, je li tako? Putin je jako fin i on vrlo umereno daje izjave i vrlo mudro to radi jer ne želi da upadne ni u jednu zamku. Sećate se u prvi 10 emisija kada je počela da se emituje aktuelnosti da sam došao ovdje u studiju i rekao da je pronađeno preko 10.000 dece u tunelima i da je ruska vojska decu prebacila vam. Onda je došla vest kako je Rusija kidnapovala decu u ukrajinsku, kako traže da se vrate nazad i tako dalje, jer Putin je zločinac, ruska vojska je zločin. Pa onda smo imali surogat majke koje su svoju decu ostavili, mislim svoju, decu koju su prodali, ali nisu došli kupci po njih, koji su ostali u Kijevu. To je hiljade i hiljade dece. Domovima bolje da ne pričam šta se dešava. Ali bih samo podsjetio, evo da ne dužim, pošto sam mnogo o tome pričao i da ne davim, je da tužioc koji je podigao tužbu protiv Putina za njegovo hapšenje, njegov rođeni brat je u zatvoru za pedofiliju. I apsolutno možemo da kažemo da kad se povuče paralela jedna i druga, sve mi jasno. Taj koji ti sudi, taj koji te tuži, taj želi da ti presudi, a samo jedan je razlog. Taj razlog je upravo to, da se ne dozvoli otkrivanje zločina do kraja. Mi ćemo tek učiti kroz istorije šta je ovdje. Nova paralela Ukrajina i ovo, ništa novo. Znači, za vreme Drugog svjetskog rata u selu Lozova drvored je bio okićen zadavljenom decom, na svakom drvetu je bilo zavezano nekoliko mrtve dece od 3 do 5 godina. Ta slika postoji, to je strašno. Da, navodi koji u najmanju ruku zahtevaju jednu pravu valjanu istragu, ako ništa drugo. Gledamo sada, Zelenski analizira proteklu nedelju u narednom prilogu, pa nastavimo razgovor. Bažaj zdravlje, šanovni Ukrajinci. Приємно завершувати цей тиждень з хорошими результатами для держави, по зброї, по міжнародній підтримці, по розширенню наших зв'язків зі світом, по нашому руху до НАТО. Найбільш вагомо цими днями, звичайно, візит в Польщу, наші домовленості, наші здобутки. Польща виконала все задекларовано по танках, вони в Україні, зокрема леопарди. Є нові домовленості щодо БМП, більше сотні машин, щодо бронетранспортерів, Росомах, 200 машин, зараз 100 і 100 згодом. Також самохідні міномети, додаткові ракети. Ми маємо, до речі, важливі домовленості щодо економіки, щодо відбудови України, зокрема на нашій Харківщині. На рівні перших ледів України і Польщі є різні проєкти гуманітарні і медичні. Зокрема, це навчання наших медиків в комплексній допомозі пацієнтам з опіками та екстреній повітряній евакуації поранених, зокрема в зонах бойових дій. Десятки наших лікарів вже пройшли чи проходять зараз такі навчання. Проєкт матиме продовження навчанням з реабілітації, навчанням українських психологів. Тобто в цій боротьбі за життя і свободу ми дійсно причоплюємо з польськими братами і сестрами в усіх сферах. Я дякую за таку незмінну, різнопланову, масштабну підтримку. Є новий вже 35-й оборонний пакет від США. Ракети для хаймарсів, ракети для ППО, снаряди для артилерії, для захисту від броньованої техніки та інші важливі елементи підтримки. Дякую тобі, Америку. Німецька підтримка України цього тижня зросла на 200 мільйонів євро інвестицій в нашу державу. Зокрема, проєкти німецьких компаній, які допоможуть нашій економічній, а отже, соціальній стабільності. Дякую Німеччині. Нідерланди оголосили про пакет обсягом більше 270 мільйонів євро. Це допомога нашому відновленню, гуманітарна, нелетальна підтримка для оборони. А також це дуже важлива підтримка для справедливості, для збору доказів російських злочинів, для створення реєстру збитків, завданих російською агресією. Дякую Нідерландам за те, що на всіх напрямках захисту життя ми разом. Данія і Норвегія працюють над спільним пакетом допомоги снарядами для артилерії. Дякую за це. Є нові санкційні рішення від Австралії і Нової Зеландії. Дякую за них. Продовжив звернення до парламентів світу. Перше звернувся до парламенту в Латинській Америці, парламент Чилі. Насправді цінності, за які ми всі боремось тут, в Україні, вони близькі кожному народу. Незалежно від того, чи далеко географічно вони від нас, від нашого народу, усі цінують безпеку і захист від
терору. Немає такого народу, який би ставився схвально до того, що принесла російська окупація. До російських концтаборів, депортації наших дітей, до зґвалтування жінок, спалення міст. Чим більше світ знатиме про російську агресію, тим швидше агресор програє. І спокій повернеться. Повернеться не лише до України, повернеться всім в світі. Дякую Чилі за підтримку. Дуже важливе рішення ухвалене цього тижня в Литві щодо головних очікувань від саміту НАТО, який запланований у Вільнюсі. Литовський Сеймас визнав необхідність запросити Україну стати членом НАТО. Запросити саме цього року на саміті у Вільнюсі. Дякую литовському народові, усім литовським політикам за розуміння саме актуальної безпекової ситуації в Європі. Лише разом з Україною Альянс буде гарантувати справжній захист Європі від будь-яких посягань на життя народів, на існуючі кордони, міжнародний порядок, заснований на правилах. А ось без України складно уявити міцність. Це рішення литовського сеймасу матиме продовження найближчими тижнями і місяцями. Вже працюємо над цим. Звичайно, дякую нашим воїнам, усім ЗСУ і прикордонникам, Нацгвардії, поліція, розвідки, служба безпеки, Держспецзв'язок, ДСНС, усі, хто зараз в бою, хто захищає небо, хто дає Україні кіберзахист і захищає зв'язок, усі, хто тримає наш кордон, хто тренує нові наші бригади, хто ліквідує наслідки ударів, хто рятує наших людей від поранень, хто готує вироки для окупанта. Слава усім, хто б'ється заради України. Дякую всім нашим партнерам за потужну допомогу. Слава Україні! Да, evo, videli smo, Zelenski je ovde, ali tako, analizirao proteklu nedelju, počeo od susreta u Varšavi i možemo i mi od toga da počnemo. Pa možemo od susreta u Varšavi, ali 1920. godine. 1920. godine u Varšavi su se sastali Piłsudski, polski nacionalista, i Petljura, ukrajinski nacista. Petljura je bio na čelu jedne državice koja je osnovana negde 1918. godine, Ukrajinska narodna republika. Pa je bila malo veća, pa manja, pa na kraju je to bilo jedno parčence tamo na zapadu i oni su se dogovorili da pomognu jedan drugome i to je upravo ovaj, veoma lako se može povući paralela sa ovim svim. Inače, Ukrajina od 10. to jest od 9. pa do 20. veka nje nema na geografskoj karti sveta uopšte. Da, inače, sada u ovom novom sastanku je dogovoreno da neće postojati granice tako u budućnosti između Ukrajine. Ne samo što se tiče granica, nego Ukrajine nije bilo uopšte. Ona je, zahvaljujući Lenjinu, postala. Bila je ta neka Ukrajinska narodna republika. Pre toga je bila Donjecko-Krivoroška republika koju je osnovao baš jedan revolucionar, značajna ličnost politička, koji se, čiji pseudonim je bio Artjom. I onda je po tome Artjomovsk, ovaj Bahmut, nazvan. I sve to je ličilo na ovo sada, potpuno. Znači, ne dolazi Poljska da traži da pomoć, nego dolazi da uzme ono što misli da je njeno. I na kraju krajeva, taj deo zemlje na kome je danas Ukrajina, ne možemo reći deo Ukrajine, jer tada Ukrajine nije bilo, je bio zavojevan Poljskom. Pa onda car Aleksej Mihajlović, otac Petra Velikog, Tišajši, započeo rat sa njima i negde do 67. godine taj rat je završen, sklopljen je takozvani večni mir i po tom večnom miru je bilo određeno koji delovi pripadaju Poljskoj, te teritorije koja je danas Ukrajina, koji delovi pripadaju Ruskom carstvu, još nije bila imperija, i onda je ostao Kijev. Da, tu imamo taj deo o Kijevu i na koji način je, šta je taj večni mir podrazumevao. Ali ajde još malo da analiziramo i ovo obraćanje Vladimira Zelenskog. On je ovde govorio i o jačanju NATO alijanse, o svim dešavanjima, očekivanjima od samita NATO-a. Rekao je da je Ukrajina zemlja koja će pomoći, ali tako da se Evropa osjeća sigurno. Da. Pa, ja ovde imam više utisaka u vezi s ovim njegovim obraćanjem. Prvi utisak, on se jedino nije zahvalio Americi. A
glavni njegov sponzor, supervizor, ktitor, kako god hoćete, su Sjedinjene Američke Države. Drugo... To je neka poruka ili treba da shvatimo kako... Pa ne znam da li je poruka, možda je ovo stavio u prvi plan jer su ovo novije vesti. Ja mislim da on nema hrabrosti nikakvu poruku da pošalje Americi. Drugo, ja mislim, a sad vidjet ćemo, ako bude zdravog razuma, nikada niko neće doneti odluku da primi Ukrajinu u NATO u situaciji u kojoj se ratuje na teritoriji Ukrajine. To je Stoltenberg više puta i rekao, tako? Ako bi se to dogodilo, ali pazite, Stoltenbergu ističe mandat i najavljuje se da će sadašnji hrvatski premijer, koji je dosta ovako ratoboran, ga zameniti. Da li je to tačno ili ne, ostaće da se vidi do juna meseca. Uvorili su za Johnsona isto, naravno, to ima sad da su razne prognoze. Hoće i Ursula da bude. To ćemo videti, ali u svakom slučaju, znači, ja lično mislim da NATO neće doneti takvu odluku, da će oni držati sadašnju poziciju da pumpaju Ukrajinu, da Ukrajina gine, ali da oni izbegnu direktan sukob sa Rusijom, jer bi to značilo preuzimanje odgovornosti za rat sa Rusijom. I treće, ovo što je kolega malo pre komentarisao, prilog neodoljivo podsjeća na onu Danke Deutschland, kada je Hrvatska dobila nezavisnost. Ja sam samo prokomentarisao da se tada mogla vidjeti jedna plavuša koja peva tu pesmu, a da sada vidimo jednog naduvenog i neispavanog čoveka koji nekim grubim glasom saopštava svoju zahvalnost državama koje zapravo, gurajući njegov režim u rat, ubijaju njegov narod. Eto, i takvo zapažanje. Da. Gledamo sada ono o čemu ste vi malo pre govorili, taj ugovor večnog mira. Deo tog ugovora jeste da je Rusija kupila grad Kijev 1686. godine za 146.000 rublja kao rezultat sporazuma sa Poljsko-Litvanskom zajednicom. O tome u narodnom prilogu govori i Ljubinka Milićić, pa da pogledamo. Poljaci su poslali ogroman broj ljudi na pregovore. Rusi su morali da im obezbede boravak. Oni su, ne znam koliko, kako oni kažu, kamenih kuća. Kamena kuća u to vreme bila veoma retka. Dakle, cilj je bio da se pokaže veliko gostoprimstvo, da se pokaže prijateljstvo i da se iz takvih pregovora izvuče najviše što se može. Na kraju su pregovarači ostali toliko koliko je bilo potrebno da se dogovore da se njima da oko 4,5 tone srebra, tada veoma dragocenog metala. Tako je Kijev kupljen. A ugovor potpisan je nazvan večnim ugovorom. I da pogledamo i upozorenje Medvedeva, odnosno kako on vidi, da kažemo, posle ratnu Ukrajinu. We'll be right back.
Evo videli smo kako Medvedev, da kažemo, vidi posle ratnu Ukrajinu i Dalivost. Pa on je lepo to je rekao i sad će mnogi zaključiti da Ukrajina neće postojati zašto će ruska vojska to da osvoji. Ja mislim da će Ukrajina biti rasparčana, realno, između Poljske, Mađarske, Belorusije i Rusije, jer svako će tu uzeti svoj deo. Međutim, ono što je vrlo zanimljivo je da je, na primjer, Ukrajina prodala svoje najplodnije zemlje preko kompanije USAID mnogo davno, a sada tek posebno oko svega ovoga. Ja sad imam ovde sad taj dokument, čisto da vidite razliku. Dakle, ovo je Krim, koji je 2,7 miliona hektara, a Amerikanci su trenutno vlasnici 6 i više miliona hektara zemlje u Ukrajini. I šta je sad vrlo zanimljivo? Vrlo je zanimljivo kad pogledate ovako sad ovaj prikaz ovde, da je Ukrajina potpisala sa BlackRockom obnovu Ukrajine. A BlackRock već sada prodaje preko svojih firmi naoružanje za Ukrajinu. Dakle, ista firma ruši i ista firma gradi. I sad, Putin će biti vrlo zahvalan BlackRocku što će to obnoviti, što sad to potpisuje, jer će onda Rusija manje da ulaže novca u svemu tome. Medvedev je rekao da Rusija planira da uđe u Evropsku uniju. I mislim da sam ga vrlo dobro razumeo šta je mislio po tim kad je to rekao. A inače... Šta je mislio? Pa znate šta, Rusija je aplicirala jednu davnu da bude deo Evropske unije, oni je nisu prihvatili. Smatrali su da je ona suvišna, iako ona je jedan deo, jel, pripada Evropskoj uniji. I sada će Rusija to uraditi kao što je uradila 1945. godine, ušla praktično u Evropsku uniju i ovaj put je sigurno neće napustiti i ovaj put se više sigurno neće slaviti dan primirija, nego dan pobede u celoj Evropskoj uniji. Evo, vi ste rekli ko je šta kupio u Ukrajini, ali ono što smo čuli kao podatak jeste da je Rusija kupila tako grad Kijev 1686. godine, 146 hiljada rubalja, to je bilo oko 10% godišnjeg budžeta Ruskog carstva. To je 20 tona srebra i dugo se to prevozilo u Poljsku. A inače, taj car Tišajši stvarno je jedan najsjajnijih do Petra Velikog. Nije niko kao Ivan IV. Vasiljević, zvani Grozni. Nikomu nije ravan. Apropo, kad smo već tu, sprovela se anketa u Rusiji, sa kime biste vi od ruskih vladara razgovarali? Sa kime biste voljeli da se sretnete? To je bio Ivan IV. Grozni, Petar Veliki i Staljin. Ta trojica su najinteresantniji današnjem ruskom čoveku, što nimalo nije začuđujuće. Dugo su se cenkali. Poljaci su tražili 200 hiljada rubalja, ali onda i nisu nikako pristajali. Onda je knez Golicin, koji je vodio tu trgovinu, ustao, idemo, nećemo. Ne? I onda su se ovi predomislili, evo vam Kijev, samo nam dajte pare. U tom smislu, recimo, veoma interesantan je podatak da je taj ruski car osnovao prvi obaveštajnu službu i da je smestio van Moskve. Zamislite koja je to koincidencija na Lubjanki. A danas je na Lubjanki nalazi FSB, Federalna služba bezbednosti, sjajna zgrada. Tako da su ruski imperatori, zamera se što je prodana Aljaska, vratit će se Aljaska, sve to će doći na svoje, ali kupili su mnogo toga. A sad kad smo rekli Evropska unija i to, 1815. godine na inicijativu Aleksandra I. ruskog imperatora, sina Pavla I., unuka Katarine Velike, praunuka Jelizavete Petrovne, čukun unuka Petra Velikog. On je zajedno sa austrijskim imperatorom i kraljem Nemačke stvorio uniju, savez, Evropski sveti savez se zvao. I u roku od 3 godine pridružilo se 50 zemalja. Znači, to je prva Evropska unija. On je Švajcarskoj napisao ustav, konstituciju i on je skoro do danas ostao, on je menjan, šta ja znam, naročito 1948. kad je bila revolucija, ali suština je ta ostala. Suvorov je spasio Švajcarsku od Francuske. Znači, i sada Švajcarska je našla da izgubi svoju neutralnost koju su joj podarili Rusi. A ono što je interesantno, evo, pre nego što pređemo na sledeći prilog, jeste da taj prodajni račun, ako možemo da kažemo, za Kijev je i dalje formalno
važeći. Vi ste rekli da je tako dva veka kasnije ruski car prodao Aljasku Sjedinjenim državama. Da. Gledamo sada, bitka za Bahmut je već postala i najduža i najkrvavija bitka u ratu u Ukrajini. Gubici su veliki, pa da vidimo o situaciji i gubicima na frontu. Мы не должны исключать угрозу деблокады Артемовска, ведь они могут с северо-запада по трассе Артемовск-Славянск ударить. Этот вопрос сейчас задают насчет возможности. Я думаю, что если бы такая возможность у них реальная была, они бы уже давно ее попытались реализовать. Вот. Да, в данный момент, все правильно коллега сказал, что мы сейчас не просто перемалываем там колоссальные силы противника, там как в черной дыре тает и боекомплект, там тает и соответственно, личный состав, и там тает, соответственно, силы и средства, то есть там техника, да, вот. Но надо понимать, что Артемовск уже несколько месяцев сковывает достаточно серьезную группировку противника, потому что они, 10-15 тысяч, они вынуждены держать там тыл, помимо того гарнизона, который находится там на месте, сейчас это около 10 тысяч, это примерная такая цифра, там плюс-минус, но они вынуждены держать серьезную группировку войск, держать тыл, держать на ротацию смену, для того, чтобы продолжать отстаивать этот город, даже в таком виде. Вот. Поэтому, помимо того, что мы их там перемалываем, мы еще и сковываем существенные силы противника, которые мы оттягиваем от других участков фронта. И мы об этом говорили как-то ранее, что как раз Солидарские и Артемовские вот эти штурмы, они отвлекли достаточно большое количество сил и средств от самого Донецка, например, потому что противник был вынужден перетащить туда, на тот участок фронта, существенные силы и средства той же артиллерии и той же реактивной артиллерии. И сами обстрелы самого города, столицы Донецка, они на тот момент стали менее интенсивными. Ну, по самый простой пример, если еще летом в Донецк прилетало несколько сотен, там 600-700 единиц снарядов и ракет в день, да, то сейчас эти цифры, это 60, это десятки. Ну, безвозвратные потери, вы можете сказать хотя бы приблизительную цифру там, в Артемовске, в ВСУ? Очень сложно сказать по потерям противника. Дело в том, что предполагаемая цифра – это 15-20 тысяч на данный момент безвозвратных потерь, это убитыми. Но на самом деле все это будет посчитано после того, как мы возьмем город и уйдем туда дальше, на часов яр. Потому что надо понимать, что еще тысячи без вести пропавших, так называемых, которые просто устилают поля и те же лесополки вокруг города. То есть, ну, их никто даже не считал пока. И мы противник еще давно уже их не забирает. Veliki su gubici, naročito oko bitke kod Bahmuta. I sada komentarčići jedan intervju koji je Zelenski dao za AP, Douglas McGregor je rekao da je on verovatno i priznao, kako kaže, da je spreman da žrtvuje živote desetine hiljada građana svoje zemlje. Evo da posjetimo šta je Zelenski u intervju za AP rekao, da će gubitak ukrajinske vojske u Bahmutu pogoditi moral vojnika i dovesti do potpunog poraza Ukrajine u sukobu. Taj deo jeste možda na neku vrste priznanja da postoje ogromni gubici, je li tako, u ovom delu fronta? Da postoje ogromni gubici, to je nesporno. I da je politička odluka i to lično Zelenskog da se ti ljudi žrtvuju, to je takođe nesporno, jer je načelnik generalštaba Ukrajinske armije predlagao da se vojnici povuku van te linije fronta, odnosno da prepuste Bahmut, što je Zelenski odbio. Dakle, on priznaje ono što ni za koga od nas, od kad traje ova operacija i od kad traje ove ratne operacije na ukrajinskom području, nije tajna, a to je da zapravo oni ne štede svoje ljude. Oni jednostavno bacaju svoju decu u plamen, što bi napisao Đura Jakšić u svojoj pesmi, ali on je to pisao kao patriotsku poeziju, a ovo je, nažalost, postala ukrajinska stvarnost. I to je nešto što je dugoročno pogubno za naciju i ja sam potpuno svestan te činjenice da takve političke odluke, da branite nešto što je vojno-strateški neodbranjivo u krajnjoj liniji,
Dakle, tu nije pitanje da li će Bahmut biti osvojen, nego da li će biti osvojen... Kada će biti izgubljen? U određenom periodu. Da. U kog roku će biti osvojen? Ako gledamo iz strane Ukrajinske, rekli ste to politička odluka u tom smislu da li postoji nedoumica, da li će on biti iz ukrajinskog ugla izgubljen ili ne. Ali koliko to može da utiče na odnos sa saveznicima, sa Sjedinjenim Državama pre svega? Pa, izvesno je da može. Ukrajinci stalno dokazuju jednu stvar, dajte nam oružje da bismo se branili, ako nam date oružje, mi ćemo da pobedimo Rusiju. Pobediti Rusiju u ratu, to je iluzija. I to svi koji su to pokušali unazad jedno dva veka su loše prošli. Dakle, to jednostavno nije realno. E sada, problem je u tome, i to je novi problem, što se zapravo to oružje, to je sad problem i Zapada u krajnjoj liniji, to oružje koristi ne samo da bi se ratovalo, nego i da bi se korumpirani režim bogatio na taj način što to oružje završava na crnom tržištu oružja, uključujući i ruske ruke. I tu je problem Zapada koji sada ne sme da da svoje najnovije tehnologije da ih Rusi ne bi razradili. Naravno, Rusi imaju bolje tehnologije nego što ima Zapad, ali uvek je sa vojnog aspekta dobro videti kako funkcioniše određena tehnologija, razraditi je i tako dalje, da bi se moglo efikasnije suprotstaviti njenim prednostima. Tako da, ovo je žrtvovanje života ljudi ne za Ukrajinu, nego žrtvovanje života ljudi i za novac. I to i u primjeru one jadne dece o kojoj smo malo pre govorili, koje nikako mi to ne izbija iz glave, i u ovom sadašnjem primjeru, dakle, light motiv je isti. Da, ako govorimo o odnosu sa Sjedinjenim Državama i situacija oko Bahmuta, evo, New York Times je pisao tako da ukrajinske vlasti su bile prinuđene da prebace u Bahmut elitne grupe na koje su računale u kontraofanzivi. To je dovelo do strateških troškova za Kijev. Koliko su onda, koja je cena onda, da kažemo, tih političkih odluka u vojne svrhe? Je li to koštalo Ukrajinu i te planirane kontraofanzive? Da, pa nema tu Ukrajinu više šta da košta. Oni su dali sve što imaju od ruda, zlata, zemlje, plodne. Ovo sada samo strada nedužan narod, sirotinja. Realno je to prava istina. I ono, videli ste snimke, a ko nije video je verovatno imao prilike da vidi kod vas u emisiji kako izgleda nasilna mobilizacija. Znate, ta nasilna mobilizacija, ti ljudi koji ne žele da ratuju su gurnuti u front, oni su topovsko meso. Ovaj glumac, što je predsjednik slučajno Ukrajine, on se ništa tu više i ne pita. On je tu samo marioneta koja se pokreće i tu više ne treba pričati o svemu tome. Ono što je meni zastrašujuće, što je opasno, je osiromašeni uranijum koji se pominje u daljem ratovanju. Strašno je što se ponovo gađa Zaporožje, nuklearna elektrana. Strašno je što se stalno priča o tome da Rusija nema dovoljno snage da odgovori. Šta je tu strašno? Strašno je što se zaboravlja da Rusija ima Snowdena, da je umalo, ali vrlo malo je falilo i da se najveći politički zarobljenik trenutno, Assange, također nađe u Rusiji i da ga Rusija štiti. Znate, kad imate takve saveznike koji su došli iz američkih službi, koji su i takako razorili američku službu iznutra, onda i nije čudo što se danas sa društvenim mrežama pojavio tajni dokument koji je američka vojska počela sada ispituje otkud se nalaze vojne dokumenta američke vojske na Twitteru, na društvenim mrežima gde se odaju sve najveće tajne, namere, akcije i sve ono što će se preduzeti dalje. Tu ima puno manipulacije. Može se desiti da taj dokument zaista nije američki, ali ne bi oni sproveli istragu da nije. Ali je u tom dokumentu prikazano veliki broj žrtava i s jedne i s druge strane, doduše malo su umanjili ove ukrajinske, kako bi u medijima prikazali to potpuno drugačije. Šta hoću da kažem? Da ovaj rat nije tako jednostavno i da je on slojevit i da se on vodi na svakom nivou, i na onom verskom, i na onom hibridnom, i na onom proksi, i na onom medijskom, i na onom frontu tamo koji se dešava,
i da američkim državama, sjedinjenim državama nije strano da finansiraju naciste. Oni su to radili i 1941. i 1942. i 1945. Njihov glavni finansijer je bio Ford. Naprimjer, General Motors, čiji su motori korišćeni za avione američke, odnosno nemačke, koji su bombardovali američke vojnike koji su došli da oslobode Evropu. I, znate, sve se to ponavlja, sve što je bilo, ponavlja se sada po drugi put. Oni su podržali Hitlera. I samo mislim da ovaj put niko više neće biti naivan i da više taj berlinski zid više neće pasti kada se bude zazidao novi. Da, i samo čekamo da vidimo gde će biti i kako će se podeliti. Evo, kao što sam rekla, New York Times je pisao o tim strateškim troškovima Kijeva, upravo da, pozivajući se da, na te tajne dokumente. Washington Post je rekao da Ukrajina nema dovoljno municije i primorana je da ograniči njenu upotrebu na bojnom polju. Mi ćemo sada pogledati obraćanje ukrajinskih vojnika iz Zaporoške oblasti, pa ćemo govoriti i o tome. Доброго ранку. Ми військовослужбовці 128-ї окремої горно-штурмової бригади. Знаходимося на Запорізькому напрямку. Звертаємося до пана президента Зеленського та головнокомандувача Валерія Залужного з питанням почути нас. У преддвір'ї наступу наші польські спільники надали для Збройних сил України велику партію патронів та боєприпасів. Однак в ній здалося непригодні до бою снаряди та патрони. Велика частина переданого вже покрита корозією та іржею. Така допомога поступає не в перший раз. Польща надає Україні застаріле та прострочене радянське озброєння, звільняючи свої арсенали від хлама та мотлоху, в надії отримати взамін цього сучасне западне озброєння. Ми не займаємося політикою. Ми стоїмо за свою землю. Слава Україні! E sada, ukoliko smo u obzir i ovaj snimak i navode New York Timesa koji kaže da su elitne trupe tako poslate u Bahmut ukrajinske, Washington posla da nema dovoljne municije i ove navode koji su procurili u mediji da Kijev nije spreman za tu kontraofanzivu. Pa ono što je slikovito, sad gledam ovaj prilog i setim se kad ljudi čiste tavan i podrum. Tako i u Evropi. Čiste tavane i podrume svojih magacina vojnih šalju u Ukrajinu. Pa šta se potroši, potroši. Ali ima jedan podatak koji je zastrašujući. Malo pre ste rekli, politička odluka koliko utiču na stanje na frontu. Da, stanje na frontu i u samoj Ukrajini. Zapadni mediji, ja se izvinjavam što sam zaboravila ko je radio analizu koliko je miliona žena fertilnih koje mogu da rode otišlo iz Ukrajine i koliko je devojaka od 20 godina nema u Ukrajini, pobegle su, a momci su izginuli. Tragedija jednog naroda i još uvek kada se javljaju govore slava Ukrajine. I onda kažu ljudi, pa kako je to moguće? Pa setimo se Nemačke, svi su bili Heil Hitler, je li tako? To je milioni ljudi, nisu mogli od toga da se odvoje, da se od toga sklone. Što se tiče samog oružja, uglavnom dobijaju staro oružje ili ga nema dovoljno. Ovo je sada neko nazovi zatišje gde u Bahmutu, znači se, ili u Artjomovsku, se napreduje ulica po ulica, zgrada po zgrada i biće konačno oslobođen taj grad. I ono što je interesantno, Ukrajinci su zaposlili one gradove gde je živelo stanovništvo prorusko, da budu uništeni ti gradovi. I tako su, evo sad, ako hoćeš da oslobodiš grad, moraš da ideš i da rušiš i da znači da uništavaš neprijatelja, ne može drugčije. Tako stradaju osim neprijatelji i gradovi o mirnim žiteljima da se ne govori. I u tom smislu oružja, municije nema dovoljno, a interesantno je to da se ne samo municija, i granate, i mine, i šta ja znam, našo na tržištu u svetu, što je slano u Ukrajinu. I od silne pomoći američke, koju ste i vi spominjali i tako, samo 20% je ukrajinsko. Samo 20%. A onda se od tih, ovo drugo 80% ostao u Americi za održavanje ovog, onog, vojske i tako dalje. A onih 20% što stigne u Ukrajinu se više pokrade nego što se da narodu. Tako da to je sudbina trenutno ukrajinskog naroda i njegove političke garniture koja ga vodi u bezdan. Gledamo, umeđu vremena nastavlja se obuka ruskih vojnika. Snimke gledamo sa poligona, pa nastavimo razgovor.
наверное, будет такой же холостой. Но с учетом всегда оружие. Задан 4, Марс. Задан 4. Не, быстрее! Короткими! Быстро, быстро! Здесь мы отрабатываем взятие высоты. У нас расположен на горе условный блиндаж, который мы должны захватить. Вот. У нас работают несколько отделений. В каждом отделении огневые группы. Огневая группа состоит из пулеметчика и гранатометчика. Вот. Задача пулеметчика – это прикрыть подход штурмовой группы. Гранатометчика – это подавить огневую точку противника, а также подавить технику, возможно, если она выйдет на поле боя. Сразу сюда тащи его. I Kijev jača odbranu duž granice sa Belorusijom, a Belorusija proverava borbenu gotovost. Проводится внезапная проверка одного из соединений вооруженных сил. Данная проверка будет включать полный комплекс мероприятий, связанных с переводом соединения с мирного на военное время, отработкой всех опросов, призывом военнообязанных, поставкой вооружения военной техники, подъемом запасов материальных средств и, соответственно, выходом соединения с военного городка на полигоны для выполнения задач в соответствии с планами боевого слаживания и в соответствии с в дальнейшим задачами по своему предназначению. Улазили ли сада в некую, да кажем, опет još jednu novu fazu. Veoma oštre reakcije Zapada na planove Rusije, jel tako, da izgradi skladište za taktičko nuklearno oružje na teritoriji Belorusije. Sam ovaj potez Kijeva da se sada jača odbrana šalje neku poruku. Pazite, mi se sada vraćamo na početak emisije i priču o dvostrukim standardima. Dakle, Amerika po celom svetu ima svoje vojne baze. U nekim od njih je razmešteno nuklearno oružje. I sad vas ja pitam, a zašto Rusija u susednoj zemlji sa kojom ima neku vrstu konfederalnog saveza ne bi imala raspoređeno svoje atomsko oružje? Oni time ne krše apsolutno nijedan međunarodni propis, zato što je to oružje pod ruskom kontrolom i dalje. Samo je raspoređeno na drugoj teritoriji, onoj koja više odgovara Rusiji, i pritom je poštovan suverenitet Belorusije, jer je Belorusija za to dala saglasnost. I savezna je država. Da, i dakle, deo jedne konfederacije koja prerasta verovatno nešto čvršće od toga. Nebenzi je u Savetu bezbednosti i Ujedinjenih nacija pitao, je li tako, gde su raspoređene kada je u pitanju NATO alijanse u Evropi, upravo tako, međutim, odgovor nije dobio. A naravno da odgovor nije dobio, znate šta, oni imaju veliki broj baza gotovo na svim tačkama. Dakle, tvrdi se da je najveća baza stacionirana u Turskoj, a da li je to tako, to mi ne znamo. Mi, recimo, znamo da Amerikanci imaju bazu i na teritoriji Srbije. To je Bonstil, pri čemu vlada Srbije nikada za tako nešto nije dala saglasnost. Dakle, niti smo pitani, niti išta, već su oni jednostavno napravili svoju vojnu bazu. Belorusija je ovde dala saglasnost Ruskoj federaciji. Belorusija je ovde dala saglasnost zato što se oni nalaze u jednom savezu koji je vrlo čvrst, ima tako odluke, po mom mišljenju, nekog konfederalnog saveza, koji će verovatno u budućnosti, ako se nastavi ova politika između dve države, prerasti u neku federaciju između Rusije i Belorusije. I sad, zašto se Rusija opredelila za ovaj potez u ovom trenutku? Između ostalo,
Peskov je rekao da stare bezbednosne kulture više ne funkcionišu i da se sada i taj sistem odbrane na neki način menja. Zato šta, ovde se komentariše prst dok se pokazuje na mesec i to je ono što je najveći problem javnog mnjenja u celom svetu. Nije problem nikakvo atomsko naoružanje koje je raspoređeno, ono je već odavno tamo. Samo se sad obelodanilo da je ono već tu. Kao što se iza mnogo naoružanja koje se nalazilo u Ukrajini kaže da je dopremljeno. Kako je dopremljeno? Ono je već bilo tu. Samo sada imamo igru u formi, imamo zakasnale te reakcije, pokrivalice, što bi se reklo, u televizijske pokrivalice. Ono je malo pre sliku što ste videli, sad ste dobili i ton. E, to je isto i u ovom slučaju. Mnogo je opasnije, da kažemo, kosmičke snage koje Rusija ima i bombe i rakete koje su dalekosežne i koje mogu da naprave pakao na planeti Zemlji, kao i kineske, koje uopšte ne moraju da se pomeraju. Šta je problem Rusiji da ispali raketu koja ulazi u orbitu zemljine kugle i koja teledirigovano može da pogodi bilo koji deo, bilo koji grad, bilo koju tačku na planeti? Šta je sa problem atomska bomba? Mislim, atomske bombe su prevaziđene. Niko neće baciti atomsku bombu ni na jednu zemlju. To je samo jedna zemlja uradila i pogodila Hirošimu, koja inače je imala najveći broj pravoslavnih hramova, da by the way i to kažem. Znači, ono što je negde najbitnije u ovoj priči, samo jedan zločinac je to sproveo na planeti Zemlji. Ovde se ne radi samo o tome, ovde se sprema praktično jedna taktička akcija ukoliko se dogodi da NATO zaista razmesti snage novo pridošlicima NATO Savezu, jer bit će pregaženi u roku od nekoliko sati. Beloruska vojska je spremna. Ruska vojska ima i tekako zajedničke delovanja sa beloruskim generalima. I ne treba kriti, to svi znamo, tako da je NATO vojska, NATO generali koji se vraćaju do duše u kovčezima za Ameriku i drugim zemljama. Neki su i preostali još tamo i oni će verovatno istim putem kao i ovi. Ali ovo je jedan globalni rat, u jednom globalnom ratu mi prisustvujemo jednoj opasnoj situaciji za koju mi možda nismo ni svesni, a to je ta, na primjer, nova stvar koja se zove ekonomska okupacija. Ekonomska okupacija podrazumeva bankrot banaka, Deutsche Bank, na primjer, juče pala za 20%. BlackRock akcije, bez obzira na svega ovoga, je pala za 20%, tako bar kažu neki mediji nezvanični. U tom ekonomskoj okupaciji mi, obični građani, smo u opasnosti, ne ovde, nego u celoj Evropi. Jer mi živimo od tih nekakvih plata, plaćanja nekakvih kredita, a krediti su sve veći i veći, sve skuplji i skuplji. Znači, atomska bomba o kojoj mi pričamo je ekonomska atomska bomba koja može da nam odnese naše živote do vraga. Pošto pretpostavljam da je uskoro kraj, samo da kažem i to, da je jedino što bi mi trebali da radimo je da se ne bavimo više razgrađivanjem, nego sagrađivanjem i građenjem unutar sebe, unutar svoje porodice, svog doma, svoje crkve, svoje parohije i da probamo da gledamo što više stvari možemo unutar samih sebe kako bismo preživjeli ovaj pakao u kome svi zajedno živimo. Da, imamo još vremena, nije još kraj emisije. Grade se i u stvari ne možemo reći grade se, u stvari neki odnosi postaju sve tvršći, je li tako? Naročito kada su u pitanju odnosi Rusije, Kine, Indije i tako dalje. Sada postavlja se pitanje koliko je poseta Nancy Pelosi Tajvanu narušila odnose Kine i Sjedinjenih Država. Prisjetit ćemo se i toga. Gledamo sada jednu reportažu novira na CNN-a, pa nastavljamo razgovor. It's been shadowing this U.S. Navy plane now for about 15 minutes. It is pretty remarkable to see this Chinese warplane operating at such close proximity, just several hundred feet away. Također, koliko je poseta Nancy Pelosi uticala na njenu reputaciju i imidž? Разве ты не должен участвовать в завтрашнем обвинительном заключении? Вы являетесь военным преступником по определению мисс Пелоси. У вас крепкие нервы. Так вот почему вы находитесь здесь, на Манхэттене? Так вот почему вы здесь? Потому что завтра вам предъявят обвинение в том, что вы военный преступник? Сколько людей погибло во имя тебя? А? Сколько же людей погибло из-за Ирака? Вы все забыли об Ираке? Это Ирак, Ливия, Сирия.
And then you land your plane in Taiwan, we want a war with China at the same time. В то же самое время идет война в Китае. Ты знаешь, Пелоси, это очень хорошее место для тебя. Это и есть самые глубины ада. Потому что по какой-то причине у тебя есть очень плохая и навязчивая идея втянуть нас в войну. Почему же ты так и не признал, что в Ираке не было оружия массового уничтожения? Ты мог бы. Ты втянул нас в войну в Ираке. Из-за тебя мы оказались втянутыми в войну в Афганистане. Это Афганистан. А теперь познакомься с этими людьми поближе. Такие люди, как ты, должны быть арестованы. Ты военный преступник. Привет, член Конгресса. Я пришел повидаться с поджигателем войны, но ты печальный старый пьяница. Что же случилось? Когда ты ездил на Тайвань, ты искал Украину. Мы взорвали Северный поток случайно или намеренно? Все питание отворила она прошлогодишняя посета Нэнси Пелоси Тайвань. Па, то су каубойска посла. Ako ćemo pošteno, mislim, eto, u tom smislu, ja ću da dođem tamo, ne možete mi ništa. Međutim, Kinezi su više hiljada godina civilizacija koji drugčije razmišljaju, drugčije se ponašaju od Amerikanaca. Sjetite se Trumpa kad je dao bombonu Merkelovoj, onako onu jednu bombonu. On je obični kaubojac koji će, ako treba, skinuti skalp sutra. Svi sad kao jadni Trump, ne znam nije šta. To je takva vlast. O narodu ne govorim, nego o vlasti. O toj nekoj državi u pozadini i tako dalje. O toj, znači, dubokoj državi takozvanoj. Što onda ljudi idu na izbore? Toliko u Americi. Znači, oni bukvalno rade šta hoće još neko vreme. Ali ja bih ne mogla da se nadovežem na vašu diskusiju što se tiče tog eha specijalne vojne operacije u celom svetu, ekonomskog, vojnog, ratnog, psihološkog, verskog, kako god hoćete. Ja gledam elitne emisije na ruskom jeziku poput ove što je. I nisam ni jednom čula, toliko puta spomenuta Srbija i Kosovo u poslednji mesec dana da je to prosto neverovatno. Nazvani smo partizanima u pozadini NATO pakta i tako dalje. I nijednom nisam čula ni od jednog visokoobrazovanog analitičara, od političara visokog i tako dalje, da bilo šta ružno kaže o Srbiji, da li ćemo mi uraditi ovo ili ono, i samo kažu da nam nije lako, da našem predsedniku nije lako da opstane u ovoj situaciji u kojoj jeste. I mi zbilja trebamo, kako u porodici, u školi, na poslu, svuda, tako i u državi, da gledamo da budemo mir, da bude mir koliko god, da se ne desi da budemo sami svoje žrtve, u tom smislu da sami prevrnemo svoju činiju sa čorbom, eto tako. A što se tiče Nancy Pelosi, to su voštane figure koje neko šalje tamo kao što drži Bajdena. Da, ali to je pitanje koje se postavlja, na koji način je to uticalo na odnose Sjedinjenih Država i Kine, između ostalog i to. I da li sada stiže odgovor Kine za tu posetu? Ojte kako. Kinezi im to neće zaboraviti sigurno. Prvo mi da se razumemo, Tajvan je samo po političkom sistemu različit od Kine. Ne i po narodu. I prema tome Kina verovatno u skladu sa svojom davnošnjom filozofijom smatra da će ona kad tad prisjediniti Tajvan. Oni to smatraju svojim delom teritorije i ispravno je što tako posmatraju. I to čak i građani koji glasaju na Tajvanu, oni glasaju, sada je većinu dobila partija koja je prokineski, dakle, orijentisana, a sa druge strane, građani Amerike nisu toliko glupi, pa je Nancy Pelosi konačno izgubila izbore i više nije članica Kongresa. Dakle, posle ove posete, to je bio odgovor čak i Amerikanaca, dakle, ne jednog koji bi mogao da se predstavi kao ekstreman slučaj, nego čitave Amerike bio odgovor na njenu posetu. Americi u sadašnjoj situaciji za oštravanje sa Kinom ništa ne treba. A s druge strane, Kinezi su sasvim svesni
da ako bi u nekom slučaju koji je za mene nezamisliv, Rusija bila poražena, sledeći rat bi se izvesno vodio s Kinom. Jer cilj u krajnjoj liniji jeste Kina kao glavni konkurent Sjedinjenih Američkih Država u 21. veku. Pazite, to ne ocenjujem ja, to je napisao Bžežinski. Bžežinski je glavni doktrinar američki i on je to vrlo decidno skicirao i objasnio i u tom smislu je on izvesno bio u pravu. Prema tome, Kinezi takvo ponašanje Amerikanaca neće tolerisati, ali oni neće povlačiti nikakve, kako bih rekao, ishitrene poteze. Oni će dugoročno ići, po mojom mišljenju, na prisjedinjenje Tajvana, a sa druge, odnosno ostrova Formosa, je li? Da, to je ostrov. A sa druge strane će pokušati da Amerikancima nanesu još veći ekonomski udarac, što recimo rade u saradnji sa Rusima. Znate, najveći udarac koji Americi može danas da se nanese, i to je kolega govorio vrlo, vrlo ispravno, da se vode ratovi na više nivoa, to je dedolarizacija svetske trgovine. A to je upravo ono na čemu Putin insistira. Tako je. To se sada i radi. U svom, tako je. I tu Kinezi zdušno pomažu. Dakle, kao što vidite, situacija nije ni malo ružičasta po Ameriku kao državu, a ni po Amerikance kao građane, ali da, rekli ste, Biden treba da brine o njima ako može. Da, Kina ne donosi ishitrene odgovore, ali možemo li, ako analiziramo posljednje dešavanje, evo kratko za kraj, da kažemo da polako stižu odgovori Kine? Pa Kina daje sjajne odgovore. Ona je rekla, dokle god vi naoružavate Tajvan, mi ćemo naoružavati Rusiju. Sve što budete radili vezano za Tajvan, mi ćemo duplo više uraditi. Treba podsjetiti da je Amerika srušila kinesku ambasadu isto u Beogradu i da im ovi to nisu zaboravili. I treba reći i to da je Japan nova članica... I tu je stradalo nekoliko njihovih građana, To su im privremeno oprostili. Da. Da je Japan moguća nova članica NATO-a, da je Australija, Engleska i Amerika napravila vojni savez sa brodovima i nosačima koje opkoljavaju Kinu. Mislim, sve je to na to jednom geopolitičkom polju postavljeno kao na jednom šahu i šahovskom polju. Vidit ćemo ko će prvi da se oklizne, ali mislim da će se okliznuti ovaj koji već puta se nekoliko puta ukliznuo stepenicama od aviona i verujem da to ide u tom dobrom pravcu. Stigli smo do kraja. Može samo, recimo, a nije Kina odmah stupila u savez sa Rusijom, nego kada se uverila da je Rusija i ekonomski i vojno spremna da se odupre NATO paktu. To je Kina. Prvo izmerila, pa onda. Završavamo time. Hvala mnogo što ste bili gosti aktuelnosti. Hvala i vama, poštovani gledoci. Ostanite uz naš program. Počinje, kao što smo rekli, Telemaster Svet, specijal o najvažnijim dešavanjima u svetu. Želim vam prijatno večer.